Za sada radovi teku baš onako kako je i planirano, bez ikakvih problema. Očekujemo završetak radova krajem decembra. Vratit ćemo našu decu koja su trenutno u školi Dušan Radović, njih stotinak, januara meseca u našim prostorijama u vrtiću Prvomajski cvet, što jedva i čekaju i deca i roditelji, a i mi radnici. Eto da podsjetimo o kakvom se projektu radilo. Gotovo čitav objekat je renoviran. Pomogla je lokalna samouprava, pomoglo je ministarstvo. Vi ste se angažovali, bilo je tu promene u organizaciji rada. Sada su deca jednim delom prebačena u osnovnu školu Dušan Radović upravo zbog bezbednosti i zbog realizacije vaspitno-obrazovnog rada. Ajde da podsjetimo na te neke najvažnije detalje rekonstrukcije. Pa jeste, preprošle godine smo završili prvo projekat što se tiče Prvomajskog cveta, znači sve tri faze. Prvi sprat je urađen, rekonstrukcija prvog sprata, u projektu je ušao i drugi sprat, dograđivanje vrtića i ona treća faza koju planiramo narednog leta, to je fasada i promena stolarije celokupne u vrtiću. Mogu da kažem, to je bilo preprošle godine, završen je projekat. Prošle godine smo već krenuli sa radovima na prvom spratu. Dogradili smo jednu novu prostoriju. Bila je adaptacija i rekonstrukcija drugih starih prostorija i sale i još tri radne sobe. Dogradili smo prostoriju za trijažu i u tom projektu je ušla kuhinja i na prvom i na drugom spratu. U projektu su ušla i sva kupatila dečija koja su se završila i uradila. To je bilo prošlog leta, ovog leta već drugi sprat se radio, nekih 400 kvadrata, možda čak i više. To su četiri novih radnih prostorija, od kojih ćemo jednu da koristimo i kao igraonicu za decu, što je u planu, i sva kupatila na drugom spratu.